Dunjerski pivo vam predstavlja. 10 ili alkec može biti 11 i 1, a u mene kec, znači to je 10 i 1 11 i tabla. I kraj ove tako je, Dragane, partije. Tako je, bravo. Ne moraš sve objašnjavati. Hajde brojimo. Broj karte. Evo. 15 i 3 na karte. Evo, da vidiš. Jel vidiš? Jel vidiš? Dobro, Dragane. 3 na karte, 18. Znači, ja 18, u tebe 7, plus... Stojadin, Dragan, prešao Stojadina. Šta si prešao? Stojadin... Znaš kako, u tablicu to je jedan ko dođe, to je pobjedio. Ali mi su to zvali Stojadin, jer je... Dobro. Kako? Dobro, Dragan. Koliko je ukupno? A? Koliko je ukupno? Danas, jel? Ne danas, u ukupnom plasmanu. Znaš šta je ukupni plasman? Šokoj, ne znam napomenuti. Jebi ga, moram pogledati. Čekaj malo. Evo, posljednje. Čekaj da sklonim ove dnevnike partija. 17.821 ti, 17.021 ja. Jebi ga, ko ćete stići kad... Naravno da ne možeš da me stigneš kad sam te prvi 5 godina cepo ko vola u kupusu. Jebi ga, do 88. me išlo sve pa i karte. Dobar dan. Džobri džen, Bobi, džobri džen. A, opet. Tako. Tako. Ajde, mačko. Ajde da te vidi drago. Ajde. Vidi odmah tabla. Koje ti sreće imaš, majke tvoje, da iz prve ruke tamo... Sreće? Nije te sramota da govoriš sreće. Sreća nema, druže, veze s tim. Ja imam ruku za sečenje karte. Nemoj, vidi ga. Da, da, seći u ruku, tako zvon. Čekaj, čekaj, ja igram, ja igram. A što, kako vam ne dosadi više taj tablić? Igrate ga svaki dan od kad sam ja došao. Kako vam ne dosadi? Pa kako tablić može do sada? Pa nije neka igra, budemo realni, mislim. Pa šta nije, pa ima li bolje igre? Pa koja je bolja kartaroška igra od tablića? Koja je bolja? Ajde, reci ti meni. Ne znam. Em ima sve što treba taktičarskog duha, razumiješ? Em ima vježbu mozga, kombinatorka, sitnih brojeva matematičkih, jel ima? Pa onda onu malu dvojku, ko je smislio malu, jer nju niko ne računa, ona se računa, razumiješ? Pa velika desetka, pa nemoj. Pa meni je tablić i moje smilji bio, pa najljepše su mi skoro uspomene u tablić. Pa mi, sam da znaš, kad bi zavičaj zapnalo snijega dok smo im bili još mladići, djevojke, razumiješ? Mi se svi u jednu kuću skupimo i onda igramo tabliće. Mi svi, i torbice, i beslači, i agbabe, i dronci, i kecmane, svi. Pa je li tako, Đoko, ima li bolje igre od tablića? Nema. Nema, ako gledaš u obdaništu, dečije igre nema. Ali ako gledaš prave muške igre, osim rauba i preferansa, samo jedna igra je prava igra. Poker, druže. Opa, kocka se ozbiljno, a? Debeli živci, hladna faca, a? Čekaj, Đorđe. Bio sam, sine, hladan kao šupalj zub. Crni Đorđe su me zvali. Dobro, ajde, ja igram. Jesi bacio? Ne, nisam bacio, zato što nosim. Dobro, ja igram sad, ajde. Pa li igrate još? Ne igram. Ne smem više da igram, znaš. Sam sam sebi restriktivno zabranio. A i gotovo da u Vojvodini ne postoji partija na koju bi mogao slobodno da uđe Crni Đorđe. Toliko sam ih preplašio. Pa znam da je baba igrala. Ajde, igraj, brate. To znam i baba mi je pričala, ja nju kad vozim. Stalno me nagovara da igramo poker. Ma nemoj s njom slučajno, šibice pogotovo. Ma nisam, ne smem, ne smem. Šibice pogotovo. Odigramo nekad u 10 dinara, 15. Ja, ali nisam znao da ste igrali nekad ozbiljniju partiju. Ste nekad selim za 100, ko što ona priča, pa oči si. Pa ti slučaš šta ja govorim, jesi glup. Crni Đorđe, kažem ti. Crni Đorđe su me zvali. Ne zbog onog što je digao ustara Kutakovu, što se borio s Turcima. Ne. Zvali su me zato što nisam imao srca, što sam bio neumoljiv, što sam u toku jedne večeri znao da ljudima uzmem i gaće. Ne kuću, nego i gaće. Razumeš? Jer ja sam blefirao kao niko. Inače, mi Bačvani smo odlični bleferi. A ja sam rođeni Bačvani. A baba moja, ona je bila šampion sveta u Bačkoj u blefiranje. Ja sam od nje sve naučio. I kako se služi kartama, i kako se igra, i kako se deli pot, i kako se drži piksla. Jednom rečju, sve, druže.
Žene i muškarci ne blefiraju isto, odnosno ne lažu isto. Zato ja se možda nisam ni oženio jer sam svaku uvatio da laže. Žene imaju 20 tikova, muškarci 17, ja sam ih prozreo jedan kroz jedan. A ja igram, pa meni to, ja igram često poker, ali igram preko kompjutera. I sad je to problem, jer ti ne vidiš ljude. Ja vidim samo karte, ne vidim ljude, volio bi da se oprobam. Znači, u tom starom pokeru da sedem jednom, da vidim kako to ide, mislim. Daj, da mi pucamo tablice, da mi završavamo. Ajde, daj, još jednu partiju pa ćemo pisati. Ajde. Šta si se, usro si se, a? Nećeš da igraš karate, nećeš poker, ne smiješ. Ja se usro. Pa? Vi meni u kocki da pričate. Pa ja sam u Briškoli osvajao tuku ispod peke svaki put. Ja, daj karte. Evo ti, dijeli pa ću vidjeti. Ajde, nemoj, ajde, nemoj. Nema, sad si rekao, sad ću da vidim. Dajte vam, ja želim. Zna kako se dere, sad ću da vidim. Jel igramo, igramo one iz Westerna? Sad ću da vidiš. To ne znam baš skroz pravila. One iz Westerna. E, taj se igra jedino, drugi ne znam, ajde. Venac, čekajte, mora se promeša. Ajmo. Dobro, kako ide? 3 pa 2, jel da? 3 pa 2. U ovu stranu? Ne znam, igraj, brate, mili, deli. Evo, 3, 2, 2, 2. Malo me poštedite na startu, pošto nisam ovo igra 100 godina. Ajmo, prijatelji, čip 10 dinara. Padam. Šta? Zdravo. Vidimo se sutra. Ajmo, čekaj, Đorđe. Meni 3 pa 1. Koliko ćete vi? Koliko ti uzimaš? 3 pa 1. Ni jednu. Samo jednu ćete. Ajde. Okej. Ovo je. Deset dinara. Možda malo da pojačamo? Opa. Samo se setim pravila. Vi se pitate, mislim. Kako si ovakav u autobusu, ubit će me baba. Aj, jao, ljudi. Izvidim se, Čikićerci, zaboravio sam još nešto. I ovo je moje. Prijetno! Daj, Boškić, nemoj zabavati. Vidimo se. A druže, nemoj zabavati, vrati. Ej, druže. A daj, druže, nemoj zabavati, vrati mi naočali. Boškić! Pa šta ti je, Boškić, nemoj zabavati, vrati mi naočali. Baba! A jebem ti, ne radi veza.